Prva utakmica u prvećem delu prvenstva, mi smo kao lideri na tabeli i išli smo u goste u LS Klaćara, koji isto tako figurira za poziciju za prvaka. Međutim, otišli smo tamo, da ne kažemo, spremni, koliko je bilo u sve ovome pripremnom periodu što smo radili, i odigrali smo jednu vrlo dobru i to jest mogu da kažem odličnu utakmicu sa vrlo fair i korektnim domaćinom koji su nas lepo dočekali, koji je rezultat možda za nas je dobar, 1-1. Vodili smo 1-0 i posle smo primili gol i poluvreme završeno 1-1, tako i u nastavku i ostalo. Uz nekoliko šansi i mi i oni, ali sve u svemu mi smo zadovoljni sa bodom.